Danas veče pred 8. mart u svim odborima Srpske napredne stranke širom Srbije organizuju se prijemi za žene gde želimo da ženama čestitamo njihov praznik. Tako je danas i ovde na Čukarici da preko 350 žena koje podržavaju našu stranku slave sa nama 8. mart. 8. mart je prilika da se podsjetimo da društvo treba da vodi više računa o pravima žena i da društvo treba da se prema ženama ponaša odgovornije nego do sada. Mi kao Srpska napredna stranka možemo sa ponosom da kažemo da se poslednjih nekoliko godina, poslednjih 6 do 7 godina, zaista popravio položaj žena u ovom društvu, pre svega zahvaljujući tome što se mnogo oštrije sankcionišu nasilje nad ženama, kao i nasilje bilo kakve vrste, ali posao nasilja nad ženama, jer su žene zaista često izložene nasilju i sada po broju prijava, a kad je u pitanju nasilja nad ženama, možemo da vidimo koliko je takvog nasilja u našem društvu, iako nisu, nažalost, svi slučajevi još uvek prijavljeni. S druge strane, u proteklih 7 godina u našoj zemlji se zaposlilo skoro 700.000 ljudi. Među njima veći deo čine žene, što je takođe još jedan dokaz da su žene, da naprosto žene imaju bolju poziciju u našem društvu. Srpska napredna stranka se veoma odgovorno odnosi prema ženama i to ćemo nastaviti da radimo i zato 8. mart je samo dan u kome se podsjećamo na to šta smo uradili za žene i šta možemo još da uradimo. A nije jedini dan u kojem brinemo o ženama i zato je danas ovo što je praznik koji slavimo zajedno sa ženama prilika da im čestimo praznik, ali da zajedno sumiremo šta smo uradili da njihova prava budu takva da budu jednaki članovi društva i šta još treba da uradimo zajedno.